Danas pečemo janje na ražu. Sada solimo otprilike 600 grama soli. Jedan radi, dvojica gledaju. E, ovdje ćemo ga peći. Treba ćemo jedno 3 sata. Je stavio tamo? Jesi. Tri će biti posla će imati. Koliko mu treba sad, Feri? 3 sata. Ali vidi, ima koliko ti ima majka. Da pomognem sam. Dobro. Znao sam da ćeš odboriti. Ja kad zaborio jedva bi pojel. Znaš, ovo ti sve...
Kako ide pečenje? Odlično. Peče se. Koliko se već dugo peče? Pa neki sahata. Još jedno 2, evo. Ja. Da, prikupiš sad ovdje od kampanje. Moja malinka. Danas ti ide sve od ruke. A još jedno. Glavi je resti. Još jedno pola sata i gotovo. Nakon 3 sata janje je pečeno, idemo skidanje. Čekaj, gledaj mene samo. Odlično, hajde sad tamo. Čekaj. Ko duše, nema šutke. Kako je? Neće. Dobra. On najslađe je čopati. Ne znaš što će to. Ajde donesam po stolcu ovdje u krug da čopam. Je, dobro. Top. Samo je, nemoj.
Ovaj tamo.